stare civilizacije, istorijske tvrđave, sir škripavac i čuvena vlaška magija. Svakako pričamo o istočnoj Srbiji. Ali mi smo ovdje zbog nečeg drugog, a to su vetar i voda. Dunav i Košava, savršena kombinacija za jedrenje, tako? Ali kako u ovo doba godine reke umeju da budu malo brže nego što nam prija, ovog puta naša baza je Srebrno jezero. Košava ove godine duva u punoj snazi, nekad čak i prejako za jedrenje, ali danas su uslovi idealni za jedrenje na First 18-ici i to danas činimo single-handed. Dakle, naše prvo jedrenje na Srebrnom jezeru, ispitivanje terena i nadamo se najboljem. 10 čvorova vetra, mirno jezero samo za nas, definitivno savršeni uslovi za prvo jedrenje, pogotovo kada je single-handed 18-ica u pitanju, tako da bolje nisam mogao da poželim. Naravno, uz obalu sam malo oprezniji, pošto može biti ovde prepreka, tako sam čuo, a i primećujem da ima dosta oborenog drveća, tako da ne približavamo se baš skroz obali dok ne ispitamo teren i dok ne naučimo sve zamke koje se tu nalaze. U suštini, koliko znam, jezero je većim delom plovno, ali postoje na 2 mesta sprudovi. Jedan sprud koga se posebno trebamo paziti je na najširem delu jezera, u blizini dalekovoda, i pruža se recimo do 1/3 širine jezera, zato i kažem da ga se posebno treba paziti, a drugi sprud je negde pri kraju, odnosno pri početku jezera ako gledamo smer Dunava, znači onaj kraj jezera bliže Zatonju. Koliko znam, tu postoji isto jedan sprud koji se proteže malo dalje od obale, tako da ispitat ćemo sve to i verujem da ćemo uskoro imati neke konkretne informacije da podelimo sa svima koji su zainteresovani da jedre na ovim prelepim vodama. U suštini, dinamika vetra je predivna, danas su umereni gastovi, lagane promene, taman onako da bude interesantno za jedrenje. Ovaj jugoistok danas upada u ovaj deo jezera baš dobro, tako da sve to funkcioniše kao švajcarski sat. Siguran sam da tamo iza krivine ima wind shade-ova. Jezero je krivudavo dosta, tako da može biti interesantno za neku navigacionu trku ili neku solo navigaciju po nekom jačem vetru, ali verujem da po slabijem vetru u tim krivinama može biti malo dosadno. Ali naravno, sve to ćemo ispitati narednih dana, to jest tokom narednih mesec dana, koliko planiramo da ostanemo ovde. Za sada, Srebrno jezero je zaista nadmašilo očekivanja, došli smo ovde sa dobrim očekivanjima, naravno, bi se ovde preselili na tako dug period da očekivanja nisu bile dobra, ali po ovom prvom jedrenju rekli bi da je ovo izuzetno interesantno mesto za treninge, za školu jedrenja, tako da mislim da je ovo jedan lep početak. Mi smo Jedriličarski klub Ada. Ako vam se ovaj sadržaj dopada, zapratite naš kanal i posetite neku od naših lokacija, bilo da li u Beogradu ili na Srebrnom jezeru. Tako da nova sezona tek počinje, ali nemojte mnogo čekati i oklevati. Pridružite se jedrenju, pridružite se našem klubu i do narednog viđenja želimo vam dobar vetar.